Pre dve nedelje na konferenciji za medije povodom noći istraživača, jedan niški profesor sa Niškog univerziteta je izrazio svoj revolt zbog beogradizacije Srbije. Između ostalog, on je pomenuo i kritiku premijera Vučića na rad svih univerziteta u Srbiji osim beogradskog. Profesor sa Prirodno-matematičkog fakulteta, Dragan Gajić, sa nama u studiju. Dobrodošli. Hvala. Vi ste pre nekoliko nedelja došli u žižu javnosti. Mediji su obratili pažnju na vas, skoro svi su preneli ono što ste vi govorili na konferenciji. Šta mislite, zbog čega je to bilo tako? Da li možda zbog toga što nije svojstveno našoj akademskoj zajednici da govori o tome? Pa ne, ja, da kažem, sticajem okolnosti je to ispalo tako. Naime, ja sam polazeći na tu konferenciju čekao 8 ili 10 minuta da se podignu rampe. I onda sam bio besan zato što znam da još od pre 20 godina se priča da će se ovaj železnički saobraćaj izmestiti iz centra grada i ništa se na tom planu nije uradilo. Mislim, ja rekao bih pomalo neprimereno za povod konferencije izrekao nešto što je vezano za tu beogradizaciju koja smo valjda svi svesni i verovatno zbog toga što je čitav jug, čitav, sve izvan Beograda je upravo svesno te situacije da se govori samo o Beogradu, da su velike investicije u Beogradu, da je velika nezaposlenost izvan Beograda, da je zvanični jezik ove zemlje se prilagodio beogradskom izgovoru i tako dalje. Onda je došlo do toga da je to ta moja izjava i bez moje namere da to bude baš tako, bila prihvaćena širom zemlje. Ja sam dobio na stotine tih SMS-ova, mailova u kome mi ljudi se slažu sa mnom, bilo i oni koji se ne slažu, moram da kažem, ali je bilo i oni koji pozivaju, ne znam, na to da sada treba organizovati referendum o odcepljenju, kako je jedan rekao, od Crnigrada. Tako, ne, nije meni to bila namera. Obično čujemo od opozicionih političara takve izjave, a nije nekako svojstveno akademskoj zajednici, to jest profesorima. Da li oni treba da pričaju o tome, da ukažu na te probleme? Pa ja ovdje nisam govorio kao profesor univerziteta, ja sam iznio svoj lični stav. Ja jesam u nekakvim telima na univerzitetu, ali ovo bio baš moj lični stav. A mislite li da neko sa univerziteta treba da priča o tome? Ja lično mislim, znate, intelektualci su, to moram da kažem, ponašaju se prilično oportuno. Znači, pusti me da radim ono što radim, nemoj da me čačkaš i bit ću zadovoljan. Znači, mi, to nije problem intelektualaca samo ovde, to je problem intelektualaca u svetu. Dakle, zarad te slobode da možemo da se bavimo onime što volimo, mi smo spremni da prećutimo mnoge stvari. Ne mislim da... Mislite li da je to u redu? Kako daleko od toga da je u redu, ali znate, to je sad opet stvar, kako bih rekao, sklopa ličnosti. Neko to prihvata, neko ne prihvata. Ja još jedan put kažem, to nije imalo veze sa mojim... sa mojom profesijom, to što sam ja profesor univerziteta, to ne znači da sam zbog toga istupio tom prilikom tako, ali po logici stvari intelektualci bi, s obzirom da dosta čitaju, dosta prate i tako dalje, onda bi bilo logično da neke relacije u društvu možda bolje razumeju od onih koje to uopšte ne interesuje. Znate, kad je čovjek intelektualac, onda se polazi od toga da osim što ga interesuje uža struka, od njega ipak interesuje jedna i širina u svemu tome. Da se podsjetimo, 2011. godine, kad je jedan prorektor sa univerziteta bio smenjen sa tog mesta zbog toga što je javno govorio u jednoj televizijskoj emisiji, naime radi se o Vlastimiru Đokiću. Da li je to možda, on nije govorio o Beogradu, ali da li je to možda bio znak profesorima da treba da ćute? Ne. Znate, moj status je sasvim drugačiji od njegovog statusa. On je u to vreme bio prorektor, dakle, izjava prorektora podrazumeva da je za bilo šta. I on je čak, kako bih rekao, u toj emisiji gde je govorio, bio upravo u svojstvu prorektora univerziteta. Očigledno da je tada on iznosio stavove koji nisu bili usklađeni sa stavom kolegijuma Niškog univerziteta ili rektorata i to je bio razlog da je rektor Niškog univerziteta tražio njegovu smenu.
Ovde sam ja imao jedan potpuno lični stav koji kaže nema nikakve veze sa tim. Jer ja nisam mnogo ni... Meni je suština bila na beogradizaciji. I o tome da li je Niški univerzitet i svi ostali univerziteti da li ne vrede, a vredi samo Beogradski univerzitet, može da govori bilo ko, ne profesor upravo univerzitet. Upravo se i rektor Dragan Antić oglasio o tim povodom jeste, skoro. Jeste, to je dobro. Kasnije nego što su to učinili rektori Novosadskog ili Kragujevačkog univerziteta. On je najavio posetu premijera Vučića Nišu, univerzitetu, to jest univerzitetu i elektronskom fakultetu. Pa da li mislite da imali ta, da li će ta poseta imati nekog efekta i da li će premijer možda promeniti mišljenje nakon što bude video kako se to stvara? Ne, ja, znate kako, ja ne mislim da prvo ta poseta je u svakom slučaju dobra i to je prava stvar. I na kraju krajeva mnogo se stvari može, ako ne razrešiti, onda bar razjasniti u direktnom razgovoru. To je jedno. Drugo, ja ne mislim da je premijer istupio na takav način zato što poznaje sasvim dobro tu situaciju. Ja mislim da je njegova izjava bila nedovoljno promišljena. Ne možete, evo, Niški univerzitet je recimo do sad je školovao 60.000 ljudi, 60.000 ljudi diplomiralo na Niškom univerzitetu. Dakle, to su ljudi koji su gradili ovu zemlju kao stručnjaci, koji ne samo ovaj grad, nego mnogo šire, pa nažalost i mnogo razvijenije zemlje nego što smo mi, je li tako? Jer ih ima pogotovo u poslednje vreme svuda. Mi smo imali, na Niškom univerzitetu imate preko 1400 nastavnika, saradnika, doktoriralo preko 1000 i ne znam, 200-300 ljudi na ovom univerzitetu, pri čemu ti doktorati nisu kupovani, da se mi razumemo, je li tako? Na tome, ne može se na takav način diskvalifikovati, pa čak ni kompletno naše obrazovanje. Znate, ne možemo da kažemo da su PISA testovi jedino merilo znanja naših učenika. Ja bih voleo da mi testove za, recimo, zapadne zemlje, da mi napravimo prema našem obrazovnom sistemu, da vidimo kako bi njihova deca prošla. Tu ima stvari o kojima treba razgovarati, to je sigurno. I verovatno mnogo što šta menjati, ali u obrazovanju obrazovanje ne trpi reforme koje su prebrze i nepromišljene. I zato je potrebno da ono što bismo rekli geruzijum veće staraca mudrih u Atini, dakle da imamo ne, a mi to u stvari imamo, mi imamo prosvetne savete i tako dalje, a dakle tamo treba razgovarati na duže staze uopšte o strategiji. Dobro, prošlo je već 10 godina od primjene bolonjskog sistema. To nije mali period, možemo li da kažemo kako je to uticalo na naš obrazovni sistem? Ja mogu da kažem svoj lični stav. Vaš stav? Moj lični stav je da to nije dobro. Zato što smo, mogu da obrazlažem, verovatno će oni koji su se zalagali za to i da kažem da se približimo Evropi i Zapadu. Evropa je preduzela taj korak koji se naziva bolonjski proces, je li tako? Deklaracija sama, to su dve strane. No ništa, mislim. Ali mi smo uradili, rekao bih, bez upravo ovakvog promišljenja, prilično na brzinu tu urađeno, ima mnogo stvari za koje se može da stavi primedba i koje su evidentno loše, ali ništa se ne pokušalo da se otklone. Evo prva stvar. Imate ljude koji završe osnovne studije, konkretno, na primjer, u našim strukama, filozofski, PMF i tako dalje, završe osnovne studije i ne mogu da rade ništa. Zašto? Zato što nije napravljena nomenklatura zanimanja koja podrazumeva njihove diplome da bi oni mogli da rade. Moj stav je, a da apsolutno svaka godina studija, svaka diploma vama mora da omogući da možete nešto da radite. Je li to važi samo za Niški univerzitet ili generalno za Srpsku? Ne, to važi generalno za celu zemlju. Znači, vi završite osnovne studije i osnovne studije su vam ulazice za master studije. Pa mislim, to je besmisleno. Što se tiče Niškog univerziteta, da se vratimo na tu temu.
imam utisak da generalno vlada mišljenje da profesori sa tog univerziteta se ne bave dovoljno naučno-istraživačkim radom. Šta vi mislite? Ja ne mislim da je to tako. Druga stvar, mi matori se sve manje bavimo tim radom, neki da, neki ne. Ja sam svoje vreme sad više posvetio popularizaciji nauke i tako dalje, ali ne mislim da je to tako, pa tamo posla. Pa vi imate, recimo, evo kod mene na PMF-u, mi imamo oko 40% publikacija koje uopšte se naprave na koje izađu sa Niškog univerziteta pripadaju PMF-a. Tri godine za redom smo mi dobijali naše mlađe nastavnice, naučnice su dobijale najviša priznanja tri godine za redom. Pazite, to su međunarodna priznanja kao za najbolje mlade naučnice. Mi imamo ljude, mi imamo na kraju krajeva Niški univerzitet ima sad odljenje Akademije nauke, imamo pet akademika. Dakle, to nije, to jeste proizašlo iz njihovog rada, je li tako? Ono što je interesantno i što svakako o čemu treba voditi računa, to je da se izbori nastavnika na fakultetu, bar sada, na svim univerzitetima, ne samo na našem, vrednuju, rekao bih, na isti način kao što se to vrednuje, recimo, kod izbora istraživačkih zvanja na institutima. Jednostavno, rekao bih da se ne poklanja dovoljno pažnje pedagoškom radu, to se nekako ne vrednuje na adekvatan način. Znate, Beogradski univerzitet Beogradski univerzitet ima veliki broj instituta gdje se ljudi bave naukom i svi ti njihovi radovi su ušli u tu masu radova koji su sa Beogradskog univerziteta i između ostalog, ne kažem da je to jedino, između ostalog je to podiglo rejting i svaka čast, to je jako dobro. Ja ne negiram da je Beogradski univerzitet najbolji. Rektor Niškog univerziteta je upravo rekao da je, s obzirom na to kolika sredstva dobio od Republike, Niški univerzitet najbolji. Da li se slažete? Pa ja sad to ne mogu da tvrdim. On bolje barata tim podacima koja su sredstva, ali svakako i o tome treba voditi računa. Dajte da vidimo, ako je Beogradski univerzitet pet puta veći od Niškog, recimo, mislim, nemam predstavu ili tako koliko je puta veći broj studenata i tako dalje, onda dajte da vidimo da li on prima srazmerno tome sredstva ili je tu nekakav, postoji neki disbalans. Znate, Novosadski univerzitet ima, da kažem, dva izvora finansiranja iz Republike i iz pokrajine. Pre nekoliko godina je postojala intencija da se proglasi Nacionalni univerzitet Srbije, što u prevodu znači Beogradski, a da svi ostali univerziteti se onda finansiraju na drugačiji način u odnosu na Beogradski. To smo mi protumačili onda da sve što je južno od Bubanj potoka njih ne interesuje. I da kažem, veliki su napori i rektora ondašnjeg i kasnije, ili tako, učinjeni da do toga ne dođe. Nekako nisam siguran da li se to ponovo neće aktivirati takva inicijativa, ali ova zemlja, ukoliko želi da opstane, ukoliko ono što sam ja figurativno rekao, ukoliko želimo da se ne ispuni to tarabičko svi Srbi pod jednom šljivom, koja se zove Beograd, ova zemlja mora da povede računa o ravnomernom razvoju i ako hoćete o decentralizaciji. Ali da li baš sve zavisi od para? Da nije možda i do toga da nema dovoljno dobrih projekata na univerzitetu koje bi finansiralo ministarstvo ili eventualno neki drugi fondovi? Možda, ali znate, kad vi hoćete da se udružujete sa recimo nekim institucijama iz inostranstva i tako dalje, da sarađujete, te saradnje svakako ima i mnogi ljudi sarađuju sa inostranim ovo, onda uvek se postavlja pitanje koliko ćete vi participirati. Ne možete vi da imate samo mozak i da ne participirate ništa. Znači, potrebno, konačno, ako hoćete, ako se bavite nekom eksperimentalnom naukom, znači, vi morate da imate i aparature, instrumentari koji će obezbediti rezultate koji su na nivou svetskih. Ja sticam okolnosti, znam svoje vremena dok sam bio u tom naučnom odboru za astrogeofizičke nauke pri ministarstvu Srbije. Ja sam koji su problemi, recimo, istakao čovjek problem sa geološkog univerziteta, fakulteta, koji je rekao, znate šta, ja ako hoću da napravim jednu bušotinu
dubina recimo 2 km i da dobijem rezultate koji su od interesa za svet, je li tako? Ovo, to treba košta 500.000 evra. To je samo jedan eksperiment, pazite. Kad smo već kod toga, skoro su bili naslovi, to jest srpski mediji su preneli istraživanja, to jest naučni rad jednog profesora fizike sa američkog univerziteta. Zapravo naslovi su bili da je on otkrio suštinu života, to jeste vaša oblast, ali on je u svom radu objasnio da je zapravo veća verovatnoća da u univerzumu postoji planeta slična Zemlji nego da ne postoji ni jedna koja ima života. Šta vi mislite? Tu postoje dva različita gledišta. Jedno gledište je, to je takozvano gledište retke zemlje, da je život izuzetno retka pojava, pogotovo ovako visoko organizovana, i oni imaju argumente zašto je to tako. Da bi se uopšte život formirao, ja ne govorim o toj prebiološkoj evoluciji, nego, znate, to je teza da se život formirao od neorganske materije kroz tu prebiološku evoluciju. Mnogo je faktora potrebno da budu istovremeno ispunjeni da bi se tako nešto desilo. A s druge strane imate kopernikansku hipotezu gde se kaže da mi ništa nismo specijalno u svemiru, prema tome, a takvih svetova kao što je naš ima na milijarde u svemiru, onda zašto ne bismo tvrdili da je život negde tamo moguć? Verovatno. Šta vi mislite? Ja mislim da se obzirom na ogroman broj planeta u svemiru, logično je da života ima. Nisam siguran koliko ima civilizovanih formi kao što je recimo ova naša, jer mi jednostavno nemamo podatak o tome. Nismo dobili ni jedan ukazatelj da tako nešto postoje. Ovo što pričaju o tim letećim tanjirima, to je bla bla, jel? Ali, a s druge strane, mogu recimo sa sigurnošću da tvrdim prema onome što danas znamo da u sunčevom sistemu život je eventualno moguć, ali ne u organizovanoj formi izvan zemlje. Dakle, pre svega mislim na nekakve primitivne forme. Kad kažem primitivne, to su ćelijskog tipa, bakterije neke ili tako nešto, na Marsu, eventualno na nekim satelitima Jupitera, ali u principu možemo da tvrdimo da ovako organizovan oblik života kao što je to recimo slučaj na Zemlji u kosmosu nema. Ima u kosmosu, u sunčevom sistemu nema. Ima mnogo faktora koji treba da budu ispunjeni svi istovremeno da bi se takav oblik života formirao. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Bio je ovo profesor Dragan Gajić sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Ja sam Vesna Milić, a vi ste gledali 15 minuta.